Aktuelna je prihrana ozimih strnih žita. Razlog tome je kasna setva, sušna jesen i loši uslovi za predsetvenu pripremu i samu setvu dovode do stagnacije razvoja za prinos. Preporuka savetodavaca poljoprivredne stručne službe je da se azotnim đubrivom prihrane usevi koji su u fazi tri lista. Ureja je uglavnom upotrebljena. Mi smo i dali preporuku da ureja kao đubrivo bude već primenjena. Ona je problematična ureja. Osjeća se i nedostatak jednog đubriva na tržištu, a to je amonijum nitrat sa 33-34% azota, to je onaj sanilijan, koji razvučeno deluje, koji bi sada primenjen, ima i amidni nitratni oblik, pa bio podesan za brzo dejstvo. Kani je najsigurniji zbog brzog delovanja, dok urea deluje 10 dana kasnije. Isto treba da prate vremensku prognozu da budu padavine najavljene, tako da upotrebe neposredno pre kiše. Naročito za ureju, ako su već kupili ureju, ne treba menjati, treba što pre upotrebiti na neki način. Kažem, kanu u narednom periodu treba količinu đubriva da pomenem opet oko 250 kg po hektaru kana i 100 kg kasnije za jedno mesec dana. On ide 300 do 350 kg po hektaru, a ureja sada da ide negde 120-30 kg po hektaru i 70 kg kasnije u nekom kraju marta i početkom aprila. Loša je godina za ozima strna žita i u odnosu na minule godine, a vidno je i manje zasejanih parcela. Počela je setva jarih strnih žita u našem kraju.